Moje ime je Andreja Milošević, idem u treći razred srednje škole, opšti sam smer. Prve dve godine ja sam išla u neku drugu školu i nisam bila zadovoljna sistemom rada i samim pristupom učenja, zato sam odlučila da se prebacim u drugu školu. Moj prvi izbor je bio ova škola. Sada sam jako zadovoljna, profesori mnogo obraćaju pažnje na nas. I posebno da naglasimo da i sada sigurno Andreja razmišlja o nastavku školovanja, da upiše neki fakultet, šta bi to bilo? To bi najverovatnije bilo preduzetništvo ili marketing, po mojoj želji neko inostranstvo. Ja sam Ivana Bjela Petrović, idem u treći razred gimnazije, opšti smer. Odgovara mi posvećenost radu i samo gimnazija, sistem kojim rade i želeo bih da preporučim svima ovu školu. A posebno pitanje za Ivanu je da li želi da nastavi školovanje na nekom fakultetu i šta bi to bilo? Naravno da želim, htjela bih da upišem filološki fakultet smer književnost. Puno sreće i Ivani i Andreji. Upravo smo predstavili sjajne učenice privatne gimnazije Endoni MB Barili Beograd.